Sa nama je Goran Marković, filmski pozorišni reditelj, scenarista i pisac. Gorane, svaki svoj film ste osim kao reditelj potpisali i kao scenarista. Autor ste i više knjiga, među kojima su i Beogradski trio, Tito i ja i Češka škola ne postoji u izdanju Lagune. Koliko je važna spona između filmski pozorišne umetnosti s jedne strane i književnosti sa druge u vašem kreativnom procesu? Da li dok pišete pravite razliku u glavi pa kažete ovo će odlično izgledati na kameri ili na sceni, a ovo će bolje biti ako stoji u knjizi? Moram reći da sam dugo živeo u uverenju da se literatura i film potiru, da su upravo suprotne stvari, da ono što je dobro za film nije dobro za literaturu, a ono što je literatura nikako ne valja za film. Tako da sam, recimo, praktično celog života bio ubeđen da velika literarna dela nemaju nikakvog razloga da postanu filmovi. Zato što su dovoljna literarna vrednost i dovoljna veličina literarna da bi sad prešli u jedno skraćeno izdanje, jer to je obavezno, film traje 2 sata, a knjiga traje ko zna koliko sati. Jel? S druge strane, ja sam se kao reditelj uvek plašio literarnosti. Uvek sam, kada sam pisao scenariju, vodio računa da ne deluje nešto literarno, a trebalo bi da bude filmski. Tako da sam ja na panju sekao te dve stvari, literaturu i film sam kao potpune. I kada sam počeo da pišem, ja sam pisao prvo scenarija i tu dobu dok nisu postali kompjuteri, nego sam za pisaću mašinu, kao neka daktilografkinja, pisao po 10 verzija od recimo 120 strana za recimo nacionalnu klasu. To se sećam da sam za pisaću mašinom napisao preko 1200 strana scenarij. I imao sam jednog papagaja koga je nerviralo kucanje i koji mi kad god sedem za mašinu me grizu zubu. Ali posle, kada se pojavila digitalna tehnologija i kada sam počeo da beležim neke stvari koje nisu bile za film, koje su bile prosto ili dnevnička proza ili neke hronike koje su nisu imale razloga da budu na filmu, na primjer Češka škola ne postoji. I kada je to počelo da funkcioniše, recimo mnogi ljudi su jako voleli tu knjigu. I ona je nestala odmah pošto je izašla i mnogi su je razmenjivali i pitali me da li imam i tako. I onda sam shvatio da to što pišem može također da ima neku vrednost i da nije film jedino ono što ja mogu da stvorim. Ja. I onda sam polako prelazio iz te dokumentarističko-dnevničke proze. To spada recimo i moja prepiska sa Milanom Oklopčićem, Izmišljeni život. Onda sam prešao u fikciju. I u fikciju sam preveslo iz filma, zato što sam jako dugo sam pripremao materijal za Goli otok, hteo sam da snimim film o tome, pa kada sam shvatio da ne mogu da snimim film, onda sam uzeo taj sav materijal i pogledao sam ga i rekao sam sad ću ovo da zaboravim i sad ću da izmislim film o Golom otoku. Beogradski trio je de facto apsolutna fikcija. Sve ima formu nekakvih dokumenata i dokumentaristički kao privid, ali u stvari nije istina. Zanimljiva je jedna stvar, tu moram sad da ispričam. Juče mi se javio jedan čovek iz Amerike i predstavio se, kaže, ja sam dopisnik, ne znam kog lista, i dobitnik sam Pulitzerove nagrade za biografiju Susan Sontag. Ja bih došao u Beograd da razgovaram s vama o Lorenzu Darrellu, zato što pišem sada njegovu biografiju. I ja nisam teo da ga razočaram, da mu kažem da sam ja sve to što se zbiva u knjizi zapravo izmislio. Činjenica je da je Lorenz Darrell bio u Beogradu, ali nikakvu ljubavnu aferu ovde nije imao, niti upada u bilo kakav ljubavni trougao i tako dalje. Ali to sam ostavio da mu kažem usmeno. Verovatno će se razočarati, jer on misli da je to sve istina. I mnogi su čitajući tu knjigu pomislili, užasno su se naljutili na mene kad sam rekao da sam ja to izmislio.
šta je bilo sa tom i tom? Ja sam rekao, pa ne znam, ja sam to izmislio. Ne znam šta je bilo posle, jer posle sam završio knjigu. I onda je ta faza prelaska iz nečega što je film u literaturu, zadržala je tu strukturu, među strukturu, recimo u romanu Beogradski trio. I nikada se nisam zapravo totalno prepustio literarnom toku i zaboravio da sam ikad radio film, nego sam ponavljao procese koje sam ranije radio. Ja napišem scenariju, izmislim niz situacija i onda ih pred kamerom činim verodostojnim. To sam radio i u literaturi. Izmišljao sam stvari i onda sam ih predstavljao kao istinu, koja to nije. Na nedavno održanom Leskovačkom internacionalnom festivalu filmske režije vam je uručena nagrada Živojin Žika Pavlović za afirmaciju regionalne filmske umetnosti u svetu. Šta mislite, ko može u današnjem svetu dalje da, pod navodnicima, dobaci poruku? Film ili književnost? Pa, ako pominjete već Žiku Pavlovića, Žika Pavlović je bio i reditelj i književnik. On je napisao jedan zamašni opus interesantne literature. A napravio je tako što je, zbog toga što je pravio takozvane crne filmove, u to doba prokažene, bio smenjen sa mesta profesora Fakulteta dramskih umetnosti i dato mu je mesto šefa učiva. Znači, on je bio profesor, a dobio je zaduženje da kupuje krede i sunđe. Međutim, on je imao jedan kabinet. Dakle, šef za učila je imao jedan kabinet i on je prenapisao u mašinu u taj kabinet i tu je napravio sabrana literarna dela. Od muke ili od proganjanja ili od ne znam ja čega. On je sam znao zašto. Ali i on je dokaz da je moguće se pretumbati iz jednoga medija u drugi sa svim bezbolno. Jer na kraju krajeva sve je to drama. Ja sam bio godina profesor na Fakultetu dramskih umetnosti i znam da je drama zapravo univerzalna. Različiti su samo načini izražavanja dramski. Ali da li pišete romane, pišete pozorišne komade, režirate filmove ili postavljate balet, to je de facto jedno te isto. Tako da, ako vaše, da odgovorim na ovo pitanje koje ste mi postavili, malo sam se udaljio. Pitali ste da li filmovi ili da li... Šta može dalje da pošalje poruku? Pa, da se primi dalje poruku? Ja nekako mislim ovako. U ovom vremenu koje očigledno vreme laži, ovo je jedno vrlo čudan period kada je laži falsifikat kojim se ja na neki način umetnički bavim, postala dominantna, jel? Kada je istina postala potpuno nepristupačna, da je jedino što ostaje istinito, to je poezija. Poezija ne može biti laž, jer ne funkcioniš. Ne mislim samo na pesme, mislim na poetičnost, na nešto što je umetnička vrednost. Znači, ako nešto ima umetničku vrednost, ono je istinito sigurno. Vi kad gledate, ne znam, film mog studenta Oaza o onim mentalno zaostalim, ljubavnu priču o dvoje mentalno zaostalih dečaka i devojčice, vi vidite da to je istina. I tu nema dokazivanja. A sve ostalo oko vas je laž. Sve politika, događaj, raznorazne kičerski pristupi. Znate, mi živimo ne samo u laži, nego u jednom, kako da kažem, svetu koji je onako pink, stvarnost pink. Odnosno, ja bih išao dalje, koje je na neki način porno. Mi živimo u jednom pornografskom svetu gde su stvari lažne, gde su stvari dogovorene, gde se stvari predstavljaju kao osjećanja, u stvari su najobičnije pornografske dela, ali između toga ostaju vrednosti koje imaju poeziju u sebi, jer poeziju je nemoguće simulirati. Ne možete vi u jednom porno filmu da poverujete da se to dvoje ljudi vole. Vi gledate nešto što su niske strasti.
ali osećanja tu ne postoje. Ali ako nađete negde osećanja i ako poverujete tim osećanjima, ona su sigurno istinita. Koliko vam znači kada vas kolege pisci zamole za recenziju svojih knjiga? Pisali ste ih za Marka Vidojkovića, Dejana Tijaga Stankovića. Da. Pa, predstavljam i Miši Majiću sam pisao isto recenziju. Pa, kako da kažem, to mi predstavlja kompliment, zato što sam ja iz drugog sveta. Ja nisam iz branše. Ja sebe ne smatram po profesiji piscem. Oni su ljudi profesionalni pisci. Ja sam filmski reditelj koji piše. Ili sad više nisam ništa. Sad sam recimo penzioner koji piše. Ali, imao sam sreće da su mi se obratili pravi pisci. Inače, ja sam celog života, dok sam aktivno radio, dok sam režirao, mene su proganjali uglavnom skribomani. I ja sam imao nesreću da je meni, kad god neku žena ostavi pa napiše roman o tome ili ga otpuste s posla pa napravi neki pamflet o tome, on zazvoni na moja vrata. I želi da se jednim udarcem, da se istina o njemu dozna i da se obogati i da se proslavi. I samo ja treba tu da to realizujem. Tako da, mislim, ovo kada su se oni meni obratili, to mi je bilo velika čast, mislim. Pogotovo Dejan Tijago, ja jako volim to što on radi. Pratim ga i na Facebooku i na njegove dnevničku jedno, ne znam da ste čitali, to je vrlo interesantne stvari, piše, savjetovao sam mu da to objedini u nekakvu literaturu, neku knjigu, jel? Te njegovi dopisi iz Lisabona su vrlo suptilni, vrlo su lepe te ličnosti koje on prati, taj komšija, pa sin, pa ne znam šta, jel? Tako da, kažem, oni su baš, ja sam u ovom izboru knjiga, kako sam i rekli, stavio te dve knjige i Đubre Vidojkovićevo i Zamalek. Jednom prilikom ste rekli da, kako zbog okolnosti, sve manje možete da snimate, ali zapravo sve više možete da pišete. Da. Da li to znači da pišete nešto novo? Na čemu trenutno radite? Pa radim već dugo na nečemu. Međutim, kako sam ja prilično sada pomešana ličnost, ne mogu da se zakonim šta sam. Znate, da li sam reditelj, da li sam pisac, prozni, ili sam, recimo, pozorišni pisac. Ja sam napisao i nekoliko pozorišnih komada. Dobio sam Sterinu nagradu za najbolji tekst. Tako da pišem nešto što još uvek ne mogu da kažem šta će biti. Moglo bi da bude roman, ali moglo bi isto da bude odlična pozorišni komad, a moglo bi da bude i scenariju za film. Tako da ja sad pišem onako kako mi nemam stilska niti žanrovska određenja. Pišem nasumice, bauljam po tome, ali nešto će valjda od svega toga ispasti. Imam samo jedan naslov, a to je Hamlet u paviljonu broj 6. Paviljon broj 6, kao što znate, pripovetka znamenita Čehova. I napravio sam, dakle, na temu ludila, sam napravio paralelu ili paralelno vučem nešto što je Šekspir i što je Čehov. Jel? I što je ovaj trenutak ovde. E sad, kako ću se iz toga iskobeljati, to je stvarno već pitanje. I koju će formu zauzeti na kraju. Odvojili ste i neke naslove. Koje su to knjige koje biste vi preporučili čitaocima? Pa, Boru Pekića svakako. On je moj, kako da kažem, oni Žika Pavlović su ljudi koji su meni bliski, jer su bili slični meni. Pekić je bio dramaturg i pisao scenarij. I pisao je svašta. On je pisao i naručene scenarije za državu, i partizanske filmove i svašta. I kada sam ga posljednji put vidio u Londonu, utvrdio sam da on sedi za... Tad je već bio kompjuter. Sedi za kompjuterom po desetak sati dnevno i ništa ne jede osim
viskija. I onda je živeo čovek od ujutru kad doručkuje do predspavanja, živeo samo na viskiju, a posle je uzimao hranu, pre i posle viskije. I to je, kako da kažem, on je impresivna osoba bio, stvarno. Taj viski nikako nije utisao uopšte na njegovu pronicljivost i na njegovu inteligenciju i na njegovu erudiciju. I on je, mislim, stvarno... I ovo Zlatno runo je kapitalno delo, po meni. I drago mi je što je... Je li to izdala Laguna, jeste? Jeste. Da, divno. Ja sam čitao u fragmentima to, morat ću da sebe prinudim da od prve do poslednje, koliko baš ima osam? Sedam knjiga debeli. Znači, treba neko da odvoji deo života za ovo, ali vredi. Zamalek, to je, već sam nahvalio Dejana, i on je stvarno izuzetan pisac. I Estoril, prethodna knjiga je bila vrlo zanimljiva. Ali ovo je baš nešto što je onako poslastica. Bio sam i na promociji te knjige koja je bila u Parobrodu, mislim. I onda je doveo ženu koja mu je bila uzor za glavnu junakinju, ona gospođa koja je tamo živela. On očigledno nije živeo ceo život tamo, da bi sve ovo znao. Ali ona mu je prenela svoj život i on je to obličio u ovaj roman koji je izuzetno. To preporučujem. Marko Vidojković je moj ono što ja nikad ne bi mogao da budem. Utoliko mi je privlačniji. Znate, ovo je stvarno, kako da kažem, nož u srce, ova knjiga, Đubre. To je baš onako heavy. Heavy i treba biti hrabar i treba biti dovoljno lud da neko napiše nešto ovako. Ali to funkcioniše i to jako korespondira sa ovim vremenom. Bukvalno je to zapis u ovom vremenu i ako neko jednog dana bude hteo da pokuša da shvati šta se dešavalo u ovom dobu u Srbiji, onda mu je ovo najbolji udžbenik. Dva pisca koje smatram alter ego, znači to su moji vršnjaci, svetska pisca, to su Haruki Murakami. Apsolutno obožavam sve knjige koje je napisao. Ovo je knjiga za... Takođe ima tri toma koju sam progutao za, recimo, 15-ak dana. Tri ovolike knjige. I to smo, moja žena i ja smo delili. Ja pročitam 20 strana, pa je dam, pa i tako dalje. Čak nije mogla da sačeka da ja pročitam prvu, pa da je dam i tako dalje. Nego smo iz ruke u ruku. I to je stvarno jako uzbudljiva knjiga. I Murakami je neko ko je... Ne znam kako bih to objasnio. Neko čija mašta i toliko burgija po njemu samom, da je to prosto neverovatno. Kao neki, recimo, on meni liči na neki psihijatrijski otoman. Kao da je neko legao na taj otoman i otvorio svoje maštarije, snove, ono što mu se mota po glavi, zažmurio i to isporučio. Tako mi to izgleda. I vrlo je lepo. Možda nije loše. Paul Auster je takođe moj vršnjak i njega smatram svojim dvojnikom. Apsolutno. Ja sam bio jednom, uzet ću ove knjige, da ne stoje na zemlji. Jednom sam bio tako dugo u Njujorku, imao sam neku stipendiju. 4,5 meseca sam imao i bio sam besposlen. Trebao sam 2-3 puta nešto da nastupim sa nekim studentima, da im prikažem filmove, a ostalo vreme, 4,5 meseca sam bazao po Manhattanu i po Brooklynu i po Queensu. I onda sam, kad sam počeo da čitam Ostera, sam shvatio da smo išli istim ulicama i da smo isto shvatali taj svet. New York naročito, i Brooklyn, on je čovjek iz Brooklyna. Tako da njega smatram rođakom ili svojim dvojnikom ili šta god hoćete. Naravno, on je veliki pisac, što ja nisam.